Sigurno ste svi čuli za red flag i za green flag. Pretpostavljam i da znate šta znači, ali danas ćemo proći kroz situacije, iste situacije u vezama i načine na koje odreaguju osobe koje su red flag i način na koje odreaguju osobe koje su green flag. Tačnije, kako odreaguju ljudi od kojih treba bežati i koji nisu za nas i kako odreaguju ljudi koji nam pružaju sigurnost i koji jesu za nas. Dobrodošli u video. I pre nego što pređemo na video, samo svima da vam se zahvalim što me gledate i što me pratite i što me volite. Hvala vam svima puno, bukvalno svaki od vaših pregleda mi znači previše i ako poželite zapratite me na Instagramu i na TikToku da vidite još ovakvog sadržaja. Subscribeujte se ako želite, ako ne želite šta da se radi. Sada možemo da pređemo na video. Ja na svom telefonu imam primere, zato što je nemoguće zapamtiti 12 primera iz veza, tako da ću vam čitati. I tako, ako poželite u stvari, možete mi pišete u komentarima šta vi mislite šta je green flag, šta je red flag, ili da mi pišete situaciju u kojima se vi nalazite, ja ću vam svima vrlo rado odgovoriti. Kada tvoj partner kasni na neki dogovoren date ili na dogovoreno vreme, red flag je kada ti se ne javlja, kada te kulira i onda ti se javi, bude u fazonu šta si navalila, šta si navalio, evo stižem, pusti me malo da dišem. Dok bi green flag bio recimo izvini što kasnim, zadržao sam se, stižem što pre mogu. Razlika je očigledna. Kada imaš loš dan. Red flag, to je partner koji ignoriše kako se ti osjećaš. Znači, pravi se da ne vidi, da nisi dobro, da ti dan nije dobar. Fokusira se na sebe i ti ga apsolutno ne zanimaš. Dok recimo sa green flagom, partner će naravno uvek da popriča sa vama, da vas pita šta nije bilo u redu, šta ti se danas desilo, zašto si tako raspoložena, jel mogu nešto da uradim da bi se ti osjećala bolje. Treće, kada dobijemo kompliment od nekog drugog. Red flag je neko ko će nas odmah optužiti da flertujemo. Devojke će biti u fazonu, rekao si joj hvala i ostalo, imate one mimove po TikToku. Optužit će vas da flertujete, da ste neverni i ostalo, dok će green flag ili ti normalan partner biti u fazonu, pa naravno ti je dao kompliment, pogledaj koliko si lepa ili pogledaj koliko si lep, hvala Bogu pa si moj. Sledeće, planiraš izlazak sa prijateljima. Red flag će biti u fazonu, pa da, ideš da me varaš, samo napred pičiti sa svojim drugarima, sa svojim drugaricama, nabiće ti jednostavno osjećaj krivice za to što si opredelila jedan deo dana za sebe ili opredelio i za svoje prijatelje, dok će green flag ili ti naša, ne znam, ovo green flag, red flag mi je nekako čudno da izgovaram, dok će netoksični partner biti u fazonu idi, lepo se provedi, javi samo kad stigneš kući i to je to. U svađi. Red flag te vređa, udara ispod pojasa, ponižava, koristi se tretmanom tišine i bukvalno ti vređa inteligenciju i tebe zajedno sa njom, dok netoksičan partner će biti u fazonu može da se povisi ton, ljudi mi se svi svađamo, u svakoj kući se nešto desi, svi se deremo, ali to nije cilj svađe da te uvredi, da te ponizi, već da se nađe neko normalno rešenje i neki kompromis koji će oboma odgovarati. Kada pričaš o svom uspehu, toksičan partner će definitivno promeniti temu i apsolutno ga neće zanimati šta ti imaš da kažeš, dok će normalan netoksičan partner, to jest zdrav partner, želeti da sasluša šta ti imaš da kažeš o svom uspehu, podržati te i on će verovatno biti kroz ceo put tvog uspeha tu uz tebe i nikad te neće napustiti, uvek će imati živac da te sluša, da ti pomogne, da te posavetuje i sve ostalo. Primeti da si promenila izgled. Toksičan partner će biti u fazonu šta ti je to na glavi, to si stavila, jer kažem vam, njihov cilj i jeste donekle da vas ponize i da oni budu nešto bolji i veći od vas. A green flag će biti u fazonu dobro ti stoji, mnogo si lepa, što ti je to, mnogo si lep, super ti je ta majica, top ti je frizura i tako dalje.
Kada partner ima drugačije mišljenje od tebi, toksičan partner će vas ismevati i govoriti vam da ste glupi, da to nema veze s vezom, bože, kako možeš ti to da misliš i tako, ako se vaše mišljenje ne slaže sa njegovim. Dok će netoksičan partner da bude u fazonu ne slažem se sa tobom, ali želim da saslušam što ti imaš takvo mišljenje, otvoreni su za komunikaciju i za tuđa mišljenja. Kada nam partner zaboravi važan datum, što se mene tiče, to je kompletno red flag, ali hajde da budemo realni, živimo u vremenu gde svi živimo brzo, svi smo pod stresom, svašta nam se svima dešava u životu i okej je da se nekad nešto zaboravi, recimo, ajde, desi se svima. Red flag ili ti toksičan partner će biti u fazonu nije se desilo. Znači, ne daje značaja tome, nije mu bitno, dok će naravno netoksičan partner da bude u fazonu izvini, desilo mi se, pogrešio sam, stvarno mi je žao, šta mogu da uradim da ispravim. Sad dolazimo kada nam partner dobije poruku od bivšeg ili od bivše. Red flag, sakrije telefon, pravi se s ništa nije desilo, zbuni se ili čak agresivno odreaguje, zašto histeriš, ljubomorišaš, pa šta ja sam sa svim mojim bivšima dobar. Dok će vam recimo green flag pokazati, biti u fazonu evo to mi je napisala, planirao sam da odgovorim, nisam planirao da odgovorim, iskomunicirat će. Neće vas ostaviti u tišini, da se vi mislite šta se dalje desilo, niti će se pokupi da ode iz kuće pa vi da sedite kući i da se tresete. Normalan i zdrav partner to ne radi, ljudi moji, budite svesni toga. Kada partner primeti da si zabrinuta, red flag partner će vam reći aj bre ne drami, ti si drama queen, pusti me na miru sa tvojim dramama. Dok će netoksičan, zdrav partner biti u fazonu vidim da si zabrinuta, jel mogu nekako da ti pomognem, jel treba u nečemu još da popričamo, jel imamo neke nerazrešene stvari, sesti popričati sa vama i prosto pomoći vam da taj stres iz svojih grudi pustite. I zadnja stavka koju sam stavila je planirate budućnost. Kada dođe do teme budućnosti, toksičan partner će generalno izbegavati tu temu, pravit će se da je za to rano, da šaljeće se na vaš račun na kraju krajeva, jednostavno nećete sa njim moći da ostvarite nikakvu komunikaciju kada je u pitanju budućnost. A green flag recimo, naravno, zapravo, aktivno učestvuje u tom razgovoru, pravi sa vama planove ako je ozbiljan, ako želi, ako je vaša veza već došla do tog nekog nivoa. Osoba koja vas voli vas zapravo nikad neće izbegavati, nikad neće maltretirati, nikad vas neće tretirati tišinom, nikad vas neće izbegavati, nećete se jednostavno, ljudi, kogod da vam bilo šta kaže, ok da se svađamo, ok da imamo raspravke, sve to u redu, u granicama normale, ali neki vidovi manipulacije prosto nisu u redu i može se istolerisati neko prvo vreme da osobi skrenete pažnju, ali ako to već pređe neku granicu i postane svakodnevni deo vašeg života, mesta tu nema. Sada pitanje je šta vi želite da trpite, dokle će vaše granice da idu, ako vas zanima kako se postavljaju granice, imate video pre ovog. Ali uglavnom bitno je da ljubav ne treba da boli. I još jednu stvar da naglasimo, da ljudi, ako neki od vaših partnera imaju ove red flagove, to apsolutno ne znači da su oni loši ljudi, nego ima neka ponašanja koja će vremenom uništiti vaš odnos ako se na njima ne radi. Voljela bih da mi pišete u komentarima da li vaši partneri imaju više green ili red flagova i naravno da iskomentarišete sa mnom ako želite šta vi mislite o ovome. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. U sledećem videu pričamo o princess treatmentu i bare minimumu. Pa da tako stavimo stvari na vagu, da vidimo gde smo, šta znači i ostalo. Hvala vam puno svima koji ste gledali i koji ste došli do samog kraja. Mi se vidimo u nekom sledećem videu, a vama želim lepu nedelju. Bye!